Dobro. Profesore, dobro jutro, dobar dan. Kakve su Laku vesti? noć. Laku Laku noć. noć iz Srbije. Kakve su vesti iz nesvesti, profesore? Laku noć iz Srbije. Ovde je neprestana noć. 24 sata je mrkli mentalni mrak. A sad je mrak i na ulici. Na ulici. Na ulici. Zašto? Pa zato što ovi bednici iz opozicije neće da bojkotuju izbore ko što je osnovni red, nego pokušavaju da se umiljavaju vlasti i da dobiju neku paru od kolača koji im se servira, odnosno obećava. Ovo je propast naroda, samoizdaja naroda, gora situacija je, mislim, od ove nemoguća, jer kad čovjek sam sebe izda, ko će ga drugi spasavati? Pa neće onoga ko radi protiv sebe da spasava drugi čovek. Ne može i da hoće, jer onaj ko radi protiv sebe, on je krenuo negativnim putem svoje sudbine. To je stranputica koju on želi, koju on hoće i koju Bog naravno odobrava. Kaže, idi, brate, stranputicom. Nikad Bog nije nikog zaustavio na stranputici. To moraš sam da uradiš, a onda Bog kaže, dobro, u redu, evo, promenio si put, pa idi sad ovim putem. A kad sam čovek to neće, Bog pušta slobodu individualnu svakome, pa prema tome je jasno šta je ishod. Likvidacija srpskog naroda kompletna. Dobro, Ovi to stalno tako imate crne te misli. Jesu vam to vesti ili šta? Ali ajde prvo mi recite šta je za vas Bog? To su vesti. To su vesti, Vesti iz ali nesvesti. vest, pa nisu iz nesvesti, nego iz čiste svesti. Iz nesvesti su ove vesti, sad idemo na izbore, pa ćemo da promenimo vlast. To su vesti iz nesvesti. A ovo su vesti iz čiste svesti, jer pazi, svest, znači sve je vest. Je li tako? Svest, sve i vest. Fantastično. Kao što je svetlost. Sve, svet, svetlost. Fantazija. A, prijatelju. E, šta ste rekli? Šta je Bog? Pa to nema lakšeg pitanja. Sve. Samo je odgovor težak, samo je odgovor težak. Nije, no najlakši na svetu. Pa, mislim, ako sad idemo dublje, ja kaže, ja stvarno ne znam. Sada me pita šta je Bog, da ja nešto lažem ovde, pa da me posle izaberu za vladiku i za biskupa, ja neću. To ne dolazi u obzir. Ja pošteno kažem, ja ne znam. Ili Jer mislim, rabina. to ne pominjem jer stvarno se sad prljaju do te mere da neću s njima da imam ništa. Čak ni ako šal imam, ko što kaže ova Jovanka Jolića. Znaš, njen muž je bio bezbednjak u našoj bezbednosti, poginuo za vreme rata i onda je ona postala njen muž. Tako da ona sad priča razne priče, između ostalog to. Pa da, znaš, ona kao sad zna sve kako stvari stoje, ko je svetska vlada, ko je šta kome tajno rekao što niko nije čuo, ali eto, ona je saznala i tako dalje. I kaže, ona za mene da sam ja rabin iz Zemuna ili Zemuna, od Zemunica, Zemunica, zavisi kako hoćeš da to akcentuješ. Lagani. Laganica. A zašto? Zato što nosim šal. A ja izvadio tri krajnika još kao dete i da ne nosim šal, bio bi stalno u nekoj prehladi. Ali to nju ne možu to da ubediš. Jer, znaš, takvi ljudi koji fantaziraju o sebi, da oni znaju više od svih drugih i svih ostalih oko njih, oni u stvari počinju da izmišljaju stvarnost i naravno niko više njih ne može da ubedi jer oni imaju veru da je to tako. Znaš, a što se rabina tiče, oni su završili. Nikom izgleda nije jasno, vrlo prosto, jer znaš ti odakle je Netanjahu? Znaš ti odakle je on uopšte, poreklo? On je prijatelj iz Belorusije, on je isto ruski agent ko Zelenski. To kad sam saznao, evo ti sad mi čovek piše, jer mene obaveštavaju svi ovi razne službe, svaka služba misli da radim za onu drugu, pa da mi prijavi onu drugu, tako da imam fenomenalne informacije. Ne mogu da stignem sve ni da pročitam, razumeš? I sad ja gledam to šta i kako,
I ja kaže, evo, sad ćete da vidite, Abramčik Intelligence, ja tako stavljam u e-mailu i onda oni svi misle, kao on se zeza, međutim, znamo mi, znaš, ko je on i šta on stvarno, i šta on stvarno, stvarno radi. Tako da je to, prijatelj, jedan opšti cirkus, evo sad ovako stvari stoje, stvarno je strašno nešto, nisam ni znao mnogo toga da je ovaj, da je Netanjahu Belorus. To je onda sve objašnjava. Evo ovako, Ehud Barak, to je onaj Mubarak Barak, onaj premijer, je zapravo bio Ehud Brom i poreklom je iz mesta Pušaltos, Litvanija. Ta je nešto pokušavao, razumeš, Litvanci su ipak Nemci, pa je on nešto izmislio. To su germanizovani Srbi, profesore. E pa čekaj, ti sad govoriš o celom čovečanstvu, to je tačno, ali ja govorim ovim lokalnim disidentima. Da su i Poljsku Srbi osnovali, osim Ukrajine. Bože, bože, pa to je noto, to smo učili u predškolskim ustanovama, ni do škole nismo došli kad smo to znali, čovječe, u zabavištu. Jedino su nam se Mađari između nas i Slovaka, tu su nam se uglavili. Pa to zato što je Džingis Khan imao potomstvo abnormalne veličine od ne znam koliko miliona ljudi. Znaš to? Gde god kreneš da gledaš DNK po Aziji skroz ovde od Dunava, pa to je ugrofinska rasa. To su i onoguri, to su Bugari. Onogursko pleme, bre, kak je on naši nešto izmišlja. Onda i ugrofinci, Mađari i Finci, to je sve zna se šta. DNK, džika, džiha, džiha, oni što jašu kroz Aziju. I šta prave? Prave tartar biftek. Znaš šta je tartar biftek? Ti kad uloviš, recimo, ne znam, medveda ili ne znam, neku divlju zver, ti onda lepo isečeš nicle i staviš to ispod sedla i na tome jašeš. E, to bude fantazija, mislim, posle od bifteka, jer nagriza, no, znoj, znaš, nagrize to, ne samo što je antiseptično zbog urina, nego izuzetno, ukusno, jer su ti koji siđu s koneja nakon 10.000 km jahanja, razumeš, pa uzmu taj bifek izuzetno gladni. Eto, to samo sam želeo. Pazi dalje, pazi dobro, dalje. Dobro, sam jutro sprobudio, profesore. Slušaj ovo, Ariel Sharon, to je onaj što je napadao Sabru i Šatilu, što ubio decu i šta znam, onim logorima, onaj debeli tip. Ariel Sharon je zapravo Ariel Scheinerman, nemački, poreklom je iz grada Bresta, Belorusija. Sharon je Belorus. A onda dolazimo do ovoga nesretnog genocidnog ovog premijera. Benjamin Netanjahu je zapravo Benjamin Milekovski i s poreklom iz mesta Kreva u Belorusiji. Čoveče, to sve ruski agenti, krv ti je. Pa mislim, gde su ti rabini, bre? Gde su hasidi, gde su kabalisti, gde su pravi jevreji? Znaš gde su? Jedan se javio u britanskom parlamentu i rekao za jevreje i da su zločinci i da su budale. A to je neki koji je znao sve žive ove jevreje od Ben Guriona do ne znam ovoga Teodora Herzla. Znaš gde je živeo Teodor Herzl? Gde je rođen? U Zemun. Zemunu. U Zemunici je on rođen. Munze. A to ti kaže. Tako da, ali sad kako stvari idu, niko ne kapira zapravo da Hamas neće kapitulirati. Pa nema ni govor. Jevreji su ušli u dugotrajni rat koji će se završiti likvidacijom države Izrael. To znaju svi ovi kabalisti, to znaju matematičari Mosada i ovi drugi slučaj, sve se to zna. Međutim, znalo se i u doba Miloševića da će bombardovati Beograd, pa niko nije verovao. To je tako. Neće, ne mogu, taman poslat. Evropski grad, ma nije moguće. Jel da? Pa onda ide 999. Tako i Jevreji. Oni su u stvari slagani, onako duboko su slagani, da su oni strašno važni, da su oni na najvećim pozicijama u Americi, da je Amerika njihova kolonija, da oni tamo drže duboku državu, da tu nema. A pazi ti ko drži Ameriku. Znači, Joe Biden, on je u stvari marioneta Rockefellera. Pazi to. To mi isto javlja ovaj čovek
Ale koji je ovaj prijavljuje Jevreje i šta znam. Međutim, šta sa to znači? Pa to znači da je ruski. Pazi, Joe Biden je također ruski agent, kao i Trump. Mada Trump ima višu poziciju, on je malo slobodniji, jer on ide iz te ezoterije vojne. A Joe Biden ide iz ove političke, slugeranjske, u stvari, duboke države koja sluša instrukcije naređenja. Njegov sin, inače, Joe Bidena, onaj advokat vojni, on je umro zato što je teo da se bogati na ruski račun. Jer to ne može. Vojno-industrijski kompleks, američki, on je u ruskim rukama 51,6%, možda sad i 52%. Znači, Rusi se na ukrajinskom ratu u Americi bogate. Američki građani ruskog porekla. Ja kad to kažem, kaže, jao, Veljo, svi se smeju. Kaže, dobar si, kaže, pa ti svuda vidiš Ruse. Kaže, reko, vidim ih čak i u Kremlju, tu gde svi vide Jevreje. Ja vidim i tamo Rusi. Čak i to, reko, ima i tamo. Pa ne, kaže, ali majka od ovoga Putina, ona je iz Odese, ona je jevrejka, to piše u legitimaciji koja je stvarno kružila ovim društvenim mrežama. A rekao, dobro, jevreji antifašisti protiv jevreja nacista, to je Zelenski, pa nije odlično, jevrejsko-jevrejski sukob u kome ko gine? Pa ne ginu jevreji, nego ginu pravoslavni Ukrajinci i pravoslavni Rusi. Tako i treba. Uvek su Rusi koristili i u oktobarskoj revoluciji jevreje za pripitomljavanje ne samo ruske populacije, nego i ruskih agenata ohrane i tako dalje. Ali to je sad druga priča. Ajde reci ti meni, kako si ti? Ništa da mi o tome kažeš. Pa to je malo manje bitno, ali dobro se nađe. Manje bitno, ali već je sitno. Znaš ono sitno, sitno, to ono u vojsci. Kad čekaš, ja si sitno, a sitno to je još 378 dana, ali sitno. Znaš. Cirkus. Da, ajde na ovo, na Izrael. Ajde objasnite tu celu priču zašto Izrael nestaje po vama i po kome još, ko još to, tu tezu zastupa javno. Pa svako ko mene sluša, razume, ponavlja, naučio i pametan. Svako zastupa tu. I misli. To je normalno. Koji misli, sluša, prati i ne smeta. Njemu je jasno da je Izrael krenuo. Ovo je početak kraja, u stvari, Izraela kao države. Ali to nije zbog Izraela, nego zbog uticaja Izraela na finansijskom planu. Jer u novoj naučno-duhovnoj civilizaciji koju mi gradimo, mi, ja kažem, ja i moji istomišljenici. Snaga naroda, vanzemaljskih naroda i galaktičke federacije, mi normalno gradimo šta? Pa gradimo civilizaciju, čoveče, baziranu na luminoferoznom metru, koja će direktno iz svetlosti da proizvodi materiju. Ljudi nisu svesni da u tom slučaju novac nije potreban. Ne samo što nije potreban novac, nego postaju besmislene neke glavne ljudske loše osobine, kao što je recimo pohlepa. Pa dobro, ti voliš novac? Pa evo ti, brate, svetlost je besplatna, ima je neograničen u univerzumu, evo ti aparat za sintezu o materiji i svetlosti, znači ovih elektrona, protona, neutrona, i ti, brate, napravi sebi zlata i para kako hoćeš, pa kupaj se tu, ko Baja Pata, ko onom stripu. Znaš, kad on uđe u trezor, pa se poliva zlatnicima. Tako da će i pohlepa postati besmislena. To što su, recimo, komunisti imali kao ideju, ali ti ne možeš komunizam da sprovedeš na politički način. Jer je tu problem deobe, podele. Znaš, ti moraš da sve oduzmeš od naroda, pa onda ti se stvori jedna klasa koja u stvari upravlja svim time, pa onda narodu to raspodeliš jednako, ali imaš klasnu podeljenost. To je ovo što je Đilas napisao kao nova klasa koja se stvorila u komunizmu, upravljača u stvari društvenom imovinom. To je ta ista nova klasa, to mi ovde gledamo direktno, koja je kasnije tu društvenu imovinu, jer su uglavnom bili OZNA, službe itd. UDBA, oni su jednostavno to privatizovali, odnosno eksproprisali državnu imovinu preko papira. I to se ovde normalno dešavalo decenijama. I sad se u stvari
Sad to dolazi na naplatu. Jer ta otuđena klasa koja je pokupila kompletno nacionalno bogatstvo i udružila se sa kriminalcima koji u stvari nezakonito trguju i ostvaruju nezakonite profite, pogotovo preko droge i šta znam, ta čitava klasa je sada došla u krizu. Jer ona je u stvari pomislila da je vlasnik Srbije. Sad je NATO rekao, pa niste vi vlasnik Srbije, pitajte Ruse. Rusi kažu, mi se ne mešamo. Kako vi hoćete? Rusi su genijalni. To su rekli, znaš kome su rekli oni? Mi nemamo stav. To su rekli Kadijeviću. Kad je Kadijević je bio ovaj ministar vojni poslednji Jugoslavije, koji je otišao u Rusiju da pita da li može da izvede puč prema Ustavu i da blokira jeli, raspad Jugoslavije. Oni su rekli, mi nemamo stav. To je genijalno. Pazi, kad je Honecker, ovaj iz istočne Nemačke, kad se rušio Berlinski zid, on telefonira Gorbačovu i kaže, slušaj, da, ja ću da izvedem tenkove, da li da izvedem tenkove? A ti si, kaže, predsednik Nemačke, ti odluči, spusti mu slušalicu. Tako oni rade, razumeš, slobodna volja. E ti Bog dao slobodnu volju. Napred, brate, prijatelji. To je sad rečeno celoj ovoj klasi našoj, uključujući i Vučkodlaka, rečeno, jer vi možete da se održite, evo izbori, evo ovo ono. Međutim, šta je tu problem? Problem što je iz Zagreba KGB kancelarija prebačena u Beograd. A to je sad pre nego što NATO okupira Srbiju, oni naravno moraju da imaju jako, ovaj, jako uporište. Ranije je to bila samo Sonja Biserko i neki ovako. Ljudi ne znaju, mislim, Pa vidi, da ti kažem, Steva Krajačić je u doba Tita, u isto vreme kad je Vesko Savić ovde bio predstavnik NKVD-a za kontrolu srpske politike. Znači, on je kontrolišao, ne znam, Rankovića, Krcuna, Miloša Minića, celo one komunističko je kontrolišao neuropsihijatar Vesko Savić i on je posle doveo i Miloševića i Vuka Draškovića i onda kad je hteo da se suprostavi toj politici, je shvatio da je odigrao antisrpski do kraja, onda su ga likvidirali. I posle toga je bio onaj 9. mart kad je Vuk Drašković izveo saveznu policiju da se tuče sa srpskom, e kad je izvedena vojska i to je bio uvod u rat. Neko pametni od Veska Savića je radio celu stvar. E, o tome se radi. E sad, u Zagrebu istu tu funkciju imao Steva Krajačić. Steva Krajačić, on je bio šef te zagranične službe u stvari KGB-a jeli za Jugoslaviju. E, ko je bio šef kabineta Steve Krajačić? Bio je Budimir Lončar, koji je bio posle ministar, bio je i ambasador u SAD-u i posle je bio ministar spoljnih poslova. A ko je bio šef kabineta Budimira Lončara? Pa Sonja Biserko. Razumeš? Znači, glavna antisrpska ovde, to je Sonja Biserko, mislim, antisrpska gledano površno, u suštini, ona govori ono što je prava ruska državna politika i nju treba sve da slušaju. A ne, kažu, ona je neprijatelj Srba, pa to koristi engleska služba koja preko srpskog nacionalizma tera Srbe stramputicom, pa onda s Rusima trguje. To su uradili s Republikom Srpskom nebrojeno puta, uključujući i sad. Pazi, sad Englezi teraju Dodika u rusku priču, da bi posle mogli da istrguju s njim i da ga skoke. Mislim da ga sklone. A on se nade da će bar živo da sačuva. Zašto? Zato da bi mogla troši pare. Međutim, pitanje je to. Nešto od koga zavisi, recimo, Dodigov život kao engleskog agenta? Od Ruse. Ali ako Rusi budu tražili i kaže, ok, sklonite sada više tu budalu, onda je kraj priče u roku od 24 sata ili 48 ili 72. Zavisi od milosti. Kakav je odnos Dodika i Vučića? A više nikakav. Više nikakav, zato što isto kao Rusija i Amerike. Mislim, znači, svađa je na bini. Postoji zajednički scenariju, ali na to nemaju uticaja glumci. Dodik i Vučić su glumci, znači ne mogu oni da menju scenariju. Mogu da kažem da pokušaju da ne igraju po scenariju, onda će da padne zavesa. Odjednom nestaće struje u pozorištu i onda publika će biti zamoljena. Evo, kaže, ili će da izbije požar, pa će da bude alarm. Razumeš šta govori? Ne mogu oni ništa. Gledaj, Vučić je rusko odelenje engleske službe, američko odelenje engleske službe Vučić, a ova je rusko odelenje, Dodik.
isto engleske službe. Znači oni su ista služba, ali dva različita odelenja koja se... Engleske ili američke? Kako? Engleske ili američke, kažete? Vučić je američko, pazi, američko odelenje engleske službe je Vučkodlak. A ovaj nesredni Dodik, on je rusko odelenje engleske službe. Znači imaš američku, imaš englesku službu, pa imaš rusko i američko odelenje. Ovaj Vučkodlak je američko, a ovaj Dodig je rusko. Pa vidi se da je rusko, prima ga Putin ovo. Jer pazi, rusko odelenje engleske službe sarađuje sa engleskim odelenjem ruske službe. A to je Putin. Razumeš? Ne razumeš ti ništa, ja ti rekao. E, to što se smijem, samo mi je mnogo zabavno. Kažu, a kažu ljudi da se smete kad deca ginu, jel to ima neko značenje? Pa idu u raj, kako se ne bi smeo? Pa šta će u Gazi deca? Jel? Šta će deca u Gazi? Jel tamo lepo? Jer je bolje živeti sad u Gazi po tim bombama, tamo ili ići u raj? Pa svejedno ćemo svi umreti, more, bilo kao dete, bilo kao star čovjek. Ja mislim da ljudi uopšte o, kako bih rekao, o smislu smrti nemaju uopšte nikakvu perseveraciju, nikako, kako bih rekao, a to mora da bude konstanta u ljudskom razmišljenju. Da smrt nije kraj. Da, naravno da nije kraj. To je transformacija, ali je kraj ovog oblika života u kom smo. Znači, moraju na neki način da budu svesni toga da će ovo doći do kraja. A znaš šta rade ljudi? Ljudi ratuju, jedan drugoga mrze, podmeću, svu inteligenciju koriste da nekog nadigraju, da ga opljačkaju. Da... Čemu to sve? To je čisti, čisti pakao, moj prijatelj. Čisti pakao. Znači, ovo ja ne... A ja da sam umro kao dete, meni ne bi sad bilo žao. Ne razumeš, što bi ja sam žalio za time danas da sam umro kao dete. Vidi, čovjek, to bi bila sloboda, pa to je oblik slobode. Smrt je u stvari zagarantovana sloboda duše iz zatvora tela. To je smrt. Ja ne zagovaram smrt uopšte, ja samo konstatujem kako stvari izgledaju. I recimo u Indiji, oni kad je u pitanju neka kao ovaj žalost, a kad je žalost? Kad se dete rodi. A kad je, kad, i tad se nosi belo, a kad se nosi crno? A kad umire Maharadža, ovaj ona, jao, kaže, oslobodio se. Potpuno jedna isprana. To je brahmansko-upanišatsko-vedska ideja o tome šta je živo, šta je smrt. A verujte mi da ovi sada Palestinci, ako ne prihvate tu ideju, oni će pogrešiti. Pogrešit će u odnosu na biće sveta, ne u odnosu na lokalnu situaciju. Ja to ne gledam tako. Pogledam kao borbu u stvari dekompozicije i kompozicije, kao onoga što je harmonija i onoga što je disharmonija. Dakle, tamo sad vlada totalna disharmonija, ali je sve to po kosmološkim zakonima. Samo što se koristi ovaj najgori deo toga zakona koji uništava sisteme, biološke sisteme Palestinaca i ponekog i biološki sistem ponekog Jevrejna, ne može se reći da i kod njih nema nekih žrtava. A pa ste tu ljudsku glupost i ludilo. A šta ćete? Pa pobacajte svi oružje, bre, čoveče, izljubite se, sedite tamo na obalu tog divnog mora, bre. Doći će Isus, bi vaskrso u tom slučaju, došao bi da im peca ribu. Doduše, ne bi pecao za svakoga. Znaš, Isus, to je fantastično. Kaže, on je sa pet riba nahranio 5000 ljudi. A lako je tako. Aj ti pecaj za svakog ribu, pa 5000 riba, pa svakom spremi ribu, pa to je žrtva. A ne žrtva, ja pravim čuda, canga, canga, pretvorim vodu u vino, sa pet riba naradim narod. Šta je to? To budalaština. Budalaštine to smatrati nekakvom žrtvom i nečim posebnim, razumem? Da, ajde sad kad ste već se dotakli tog hrišćanstva i to, da kažemo da ovaj prošli vaš ovaj čas, da kažem, je najgledaniji na ovom mom kanalu. Zato što ljudi vide... Da Porfir je stečajni upravnik. A da. Jeste imali neke reakcije tu? Je li vas zvao neki?
uobičajene reakcije. Jedni pominju da je moja sestra satanista, pa je normalno da ja to pričam. Drugi govore da sam ja jevrejin i da kao jevrejin ne pripadam srpskom narodu i prema tome mogu vi da kao, platim koga hoću. A? Da ste vi kao Isus, jevrejin koji je kršten. Vidi, ja pravim jednu novu religiju. Ja ne mogu da se složim s ovim potplaćenim sveštenicima ove bedne srpske nacionalističke crkve. To ja ne mogu da se razumem. Znači, ja gradim religiju naučne duhovnosti koja prirodne zakone shvata kao božanske i nauka treba da ih shvati, prouči i kao takva shvaćena, odnosno osvešćena, kao osvešćena da ih primeni u ljudskom životu na najbolji način. Eto, to je moje kredo, jeli, moja religijska vera. I stalno citiram Teslu koji je fantastičan u stvari, koji je zapravo počeo sa tim oblikom nove religioznosti za čovečanstvo. Kako je on to počeo? A tako lepo što je rekao, ja jesam duboko religiozan čovjek, znači ja jesam u vezi s Bogom, kako nisam, sve što postoji u vezi s Bogom, valjda to nije sporno ni za koga, ali ja verujem u jednog Boga koji nije opisan u postojećim religijama. E zato je sad rat u Izraelu, tamo su tri postojeće religije, sve tri u muzejima da idu i dolazi nova religija čovečanstva, ujedinjenog čovečanstva, planetarna, globalna, koja će na osnovu već postignutog jedinstva, znači globalnog društva na informaciono-tehnološkom nivou, uspostaviti naučni oblik duhovnosti u kome će biti jasno da Bog tvorac jeste izvan ljudskog saznanja, ali njegovo delo beskonačno je u okviru moći našeg uma da sazna i na taj način da izađemo iz patnje. Drugim rečima, nauka je jedina ta koja proučava zakone Boga, a ovi drugi to izmišljaju kako im šta ćefne, uključujući i Mojsija i celo društvo, i onda posle toga maltretiraju ljude, jer kao oni govore u ime Boga, a ispada onda bogati da je Marks u pravu. Marks je bio jedan sociolog, u stvari bi ekonomista, ajde da kažem filozof ekonomije, ali u stvari ekonomista, koji je rekao da je religija opijum za narod. A zar nije nacionalna istorija opijum za Srbe? Evo, znači imamo još niži oblik opijenosti, pa smo mi u nacionalno opijenost u stvari proširili na crkvu, pa smo u stvari izgubili religijski odnos crkve i tvorca, onaj neki mistični i sihastički koji je postojao za vreme recimo jednog Justina Popovića, na primjer. On je ipak to držao. E onda su njegovi učenici to sve isekli, to je Amfilohije, to je i Artemije, to je i Atanasije, to je i ova Irina i Bulović, i sve to svukli u golu politiku. Pa zato je on stečajni upravnik. Ne mislim ja to u ekonomskom smislu stečajni upravnik crkve, nego u duhovnom smislu, jer duha više nema. Pa ostalo je samo da se raspodeli šta imamo sad od zlatnih krstova, od manastirskih imanja. Eto, ono, to, ono, to me brine. Čovjek nema veze sa duhovnošću, ovaj Porfiri, ama totalno nema veze, to se vidi na njemu, ali za utehu nema ni Papa Franja veze sa duhovnošću. A da li ima možda veliki rabin Izraela veze sa duhovnošću, ovaj koji gleda kako se ubijaju deca, jel da, za ideju Talmuda po kojoj su oni viša rasa, a svi su drugi goimi, odnosno zveri. A neko čito Talmud, ljudi. Pa koja je razlika između Talmuda i Mein Kampfa? Pa u tome što Mein Kampf, kako bih rekao, mnogo jedan umiveniji, diplomatski, sofisticiraniji jezik od onog jezika kojim govori Talmud o raznim rasama, ko je niži, ko je viši. No to su te sve knjige za biblioteke, ko će da to proučava, iako u sledećoj fazi razvoja čovečanstva, gde ćemo mi to sve uzdići na jedan nivo koji će se približiti svesti i znanju o kosmičkim zakonima koji imaju vanzemaljci, mi ćemo otići na daleko viši stepen saznanja, pa će nam te kombinacije tih 34 slova, 22, koliko već ima ko u kojoj azbuci, se učiniti kao jedna besmislena igra kojom smo mi magijom zapisivanja u knjige uspeli da neka znanja sačuvamo i omogućili učenje,
Ali kad se to digne na nivo svetlosnog jezika, jakaša hronike u kojoj vlada svetlosni jezik i matematička priroda semantičkih formula kojima se stvaraju sintagme, odnosno značenja, nikakve veze više neće imati to što piše u bibliotekama i što se danas čuva kao knjiga. Već milioni knjiga postoje, većina tih knjiga kad bi se spalila mnogo bi bilo bolje da ljudi čitaju neku suženu literaturu više svesti nego te razne gluposti. Kod nas, na primjer, danas svako misli da možda piše pesmu. Na stotine knjiga, ali vrlo jeftino izdati knjiga, na stotine nekih knjiga. Ljudi shvataju poeziju kao u stvari način da se iskombinuju reči kako njima ćefne, a pošto je poezija van svake kritike, jer ona je čista aestesis, čista osjećajnost, pa sad nekom se sviđa, nekom ne, niko nema pravo da kaže da je neka poezija loša ili dobra. I tako tone besmislenih knjiga rastu, rodi, prijatelju. Evo, u Torontu je sada bio predsjednik udruženja književnika. On je primio ovo udruženje Desanka Maksimović iz Toronta. Sad je to deo udruženja književnika. Slušaj, Rode, ja ću sad nešto da ispričam o Desanki Maksimović. Nemojte samo kao Basara. Ne, ja se bavim čistom filozofijom politike i mistikom. Mene ne interesuju te seksualne, to uopšte ne ulazim ja u to. Ja ne ulazim u ero, samo u agape. Znači, viši stepen ljubavi. E, slušaj ovako. Ja sam bio 1983. godine, ja sam postao član redakcije književnih novina koje su tada bili opozicioni list i bio je glavni urednik, on je postao glavni urednik, pa na osnovu nekih članaka koje sam ja pisao, koji su bili antikomunistički, ovo ono, kritikovao sam Veljka Bulajića, Crveni talas u filmu i tako, neke stvari, branio Lazu Stojanović, nije važno, branio recimo Ljubomira Micića i zenitizam. I dragi moj, on mene primi jednoga dana, zovnu me, kaže, evo mi ćemo sada da obnovimo malo, da proširimo redakciju, mene prime, to je bilo u pola dva. U pola pet, znači tri sata posle toga, ja taman predložio, rekao, ajde da se napravi intervju sa ovim profesorom Mihajlom Đurićem, koji taman izašao iz zatvora bio, zato što je kritikovao amandmane, ne znam, Titovi i tako dalje, pa kažem, rekao, a bio čovjek u zatvoru, ajde, rekao, duše nije izašao baš neposredno, ali recimo godinu, dve dana pre toga, i ajde, kaže, dragi moji, kaže, kako da ne, idi ti napravi s njim intervju. Ja sam otišao i napravio s njim intervju, ali taj nije nikada objavljen, evo reću i zašto. U pola pet, dakle, u udruženje književnika stižu kola i izlaze četiri tipa, četiri debelca, a iz kola izlazi i Gorica Mojović. Gorica Mojović, koja je posle bila Demokratska stranka, pa sa Đinđićem, pa ne znam šta nije, ona je tada, 1983. bila šefica kabineta nestalog lica, od koje je ostala samo patika na Fruškoj Gori, Ivana Stambolić, predsjednika Centralnog komiteta. I ona je došla da ugasi književne novine, da smeni celu redakciju. Međutim, sad kako da se to obavi? Redakciju bira, u stvari, odnosno same književne novine, plenum udruženja književnih. Pazi, to je pola pet, 83. Znači, nema mobilnih telefona, to napominje, nema interneta, nema ništa. Dakle, u pola pet je ona krenula da skuplja, prvo su naravno rekli Bati da podnese ostavku, Bata kaže ja neću da podnesem ostavku, cela redakcija je za mene, pa smenite. Bata Petrović, pesnik, fini jedan, zaista fini gospodin i fini pesnik. Sreo sam ga sad pre neko... Brana Petrović je bio, on je radio u listu vojska, on je bio vojni obaveštajac i agent Brana Petrović. Ovo je Bata Petrović. Mm-hmm. Bata Petrović, čovjek je skoro zaboravljen, ne, to je naša sredina. U Rusiji ga ne bi zaboravili, tamo čuvaju te pesnike koji se suprotstavljali, ne znam, Staljinovo, ono, to su ikone. Kod nas ko te pita? Pazi dalje. I dolazi, i sad Gorica Mojović kreće u pola pet da skuplja plenum književnika. Znači, to je negde, tad je bilo oko 600 članova udruženja književnika Srbije, to je bilo glavno mesto za
opoziciono delovanje. Tu su uvečeravali i američki ambasadori, koni i svi mogući agenti. I do 7 sati ona čoveče uspe, ja sam bio zapanjen, da skupi sve te pesnike od koje je bio onaj, što je to majka više ne rađa. To su bili neki pesnici koji su po kafanama bili stalno pijani, ne zna se ni gde da ih nađeš. Odjednom ja shvatim da su svi na policijskoj vezi, kompletan plenum čoveče udruženja književnika i skupi se. Ko predsedava plenumu? Plenumu predsedava, on je tada bio to je dobra drugarica, inače transcendentalni meditant, ali drugarica Mire Marković, dobra drugarica. I on je bio zet posle je umro kao ambasador u Kanadu. Hteo je da preuzme stranku posle Đinđićevog ubistva umesto Živkovića, međutim nešto su ga izigrali i on se užasno sekirao i vratio se u Kanadu gde inače bio ambasador, smatruje to nepravdom i jednostavno umro je na onom trenažeru, znaš, trčao, bio je prišao i debeo, trčao i... Ne, kad je umro bio je, osušio se, bio je mrtav, to je Perišić. Ja. Jeste, bravo, da Miodrag Perišić, tako je. E, znači ti znaš, pa test je uspeo. Znači, bre, rade ti. Ja, bio sam novinar, tad sam ga intervjuisao. Ja sam ovde davao Mi magazin koji se zove isto kao ovo novo udruženje, pokret koji će da osvetla Srbiju. Zvao se Mi magazin, magazin o vama i nama. To, prijatelju, samo o nama, pusti njih. I vidiš šta je, gledaj, on je bio zet Jare Ribnika. A kod Jare Ribnika je počeo ustanak u kući Ribnikarovih 941. vlasnika politike 4. jula, tu je Tito dolazio, ceo politbiro. E, on je bio njen zet i smatruje da treba da mu predaju tu stranku i ovo. Međutim, da skratim priču, on je predsedavao sada skupštinom književnika. I sad kreće priča, negde već tamo oko 6 sati, oni su se za sati nešto skupili, pazi, i svi kafa, bez mobilnih telefona, bez ičega, znači da su se redovno javljali policiji, čovjek. I Gorica Mojević to sve skupi i kako je ona to sve skupila, ona ode. Pazi to, ona završila posao, taj čovjek. I međutim, krene sada priča, Mata sedi, ima onaj sto udruženja književnika u sali, sedi Miodrag i sad Miodrag izigrava, pošto on kao demokratska stranka, on u stvari izigrava, demokratska stranka još nije bila osnovana, ali je bila u planu, jeli, tajno, i on izigrava nekakvog disidenta i sad ne može on da smenjuje redakciju, nego treba to nekako da dovede se do toga, a da nije to. I onda priča neke ludosti, znaš, ono, gromkim glasom priča, potpuno prazne priče, samo dobije na vremenu i na kraju krajeva, a plenum sad ovi policajci nemaju instrukciju, oni su se samo javili da dođu, govorimo pesnicima našim, gomila pesnika, svi su radili za policiju. I I molim te lepo, ide diskusija, ide, međutim ne ide diskusija kako treba, ispada da, a već je krenula ta četnička linija, znaš, a ovo su komunisti, komunistička policija, politička policija, mislim, ovi pesnici u plenumu, u knjižem, i ajde sad šta i kako, ne ide stvar dobro. I onda neko reče, sad ćemo, kaže mi, i ode. Pazi ovako, kreće diskusija i nikako ovoga ne smenjuju i to i ne zove glasanje jer ostaće redakcija, onda nije katastrofa, znači nije izvršena instrukcija, bogati CK, Srpskog centralnog komiteta Saveza komunista. I odjednom otvaraju se vrata, ja pogledam vrata i svi kao, gde Sanka Maksimović? Pazi, oni su babu, ona inače muž i njen bio Rusi, tako da nju su babu koja je takođe bila deo Ruskog operativnog centra, u stvari kao takva radila i za našu policiju. Nju su, razumeš, pozvali babu do 70 i kusur godin da izvede smenu. I ona ovako stane na vrata, svi kao, jao, živela desan, kao ono. Ona stane, nastane tišina u celoj sali, raširi ovako ruke i sad krene prema stolu do koga ima 20 korak, kaže, bato,
Bato, pa lep si kao ikona, kao ikona. Ti si pesnik, pesnik, i dođe i zagrli ga. Juda, Judin poljubac. I to je bio znak ovim polici, pošto on pesnik, a ne predsednik, odnosno ne glavni urednik više književnih novina, sad je samo pesnik. To je bila šifra. I Bog te video, ona je dozvolila sebi da je tu dovedu da smeni jednoga pesnika koji je bio pošten u stvari i koji je hteo da nešto uradi s tim književnim novinama u tom času. E tad mi se smučila Desanka Maksim. Tad sam video i ko je, i šta je, i za koga je počela ta cela izdajnička buržoazija da radi 45. za čistu oznu. A to se desilo onda kad su ušli komunisti u Beograd i kad su 105 profesora ubili za jedan dan. Profesora univerziteta. Tu je slomljena kičma Srbiji. Mislim, taj intelektualni deo u Beogradu i svi su posle toga sarađivali. Eto. A to što priča Basara, Basara je isto to. Basara je isto u stvari jedan agent, bedni, on je, šta je bio, Brana Crnčević, njegov zet, isto to. Odnosno, on je zet Brana Crnčević, ali bio oženjen, Vidon Crnčević. Mislim, to je sve odvratno. Meni su toliko odvratni ti naši lažni intelektualci, ta u stvari politička policija koja se sada toliko razgranata, evo, pazi, bivši predsednik Akademije nauka, bivša rektorka, oni sad idu po narodu i kažu da treba glasati. A onda 70.000 ljudi to potpiše ili koliko, prvi dan 40.000, i to se tačno vidi koliki je taj policijski deo Ruskog operativnog centra koji treba da opravda to da će u Beogradu SNS, a to je engleska agentura Vučićeva, da izgubi vlast i da je preda Rusima zeleno-levi i Đilas, to su ruski agenti. Eto, to ti je ovako u dve reči situacija. Ja to gledam s jednom odvratnošću, verujem. Ništa. Pošto gledam to 70 godina, čoveče, i vidim da Srbi u stvari vrše samoizdaju za samoizdajom, neosvešćeni da za 50 godina neće biti srpskog naroda na terenu sadašnje teritorije Srbije, jer 100.000 manje, pa računaj na 50 godina, 5 miliona, to je to. Eto, idemo sada na takozvane... Ovo su bile lepe teme, ovo su bile lepe, svetle teme, a sad idemo na nešto užasno. Da mračimo. Da mračimo. Profesore, kaže tu jedan u komentarima da imate 571 godinu. Ja kažem, izgledate bar 10 godina mlađe. Kako u stvari, šta je tajna toga, šta je, rekli ste mi crno grožđe. Ajde objasnite to sada oko crnog grožđa. Ja imam... Ja imam sad, ako se računa i ono vreme pre rođenja, tu se radi o više hiljada godina. Sad ne znaš kako oni računaju. Ako računam samo ono od... Ako ima 9 meseci pre rođenja. Kad je ušao zrak. A to gledano po ljudskim merilima. Ja sam čovek kosmički patriota. Ja moram da proširim saznanje o rođenju. Svetlost nema vreme. Nikad nije ni imalo, ali ovima da dam jedan praktičan savjet ljudima koji žele stvarno da se podmlade na jedan prirodan način, treba da jedu crno grožđe. Crno grožđe, tu ima ta jedna supstanca, ne mogu trenutno setim kako se zove, hemijska, ali imate na internetu, u kori crnog grožđa koja obnavlja ili regeneriše telomere. To su oni vrhovi kromozoma koji kad počnu da se krzaju, a krzaju se zbog starosti, onda ceo organizam kreće da otkazuje u porcijama i na kraju otkaže potpuno. Međutim, ako se to stalno regeneriše, ostaćete večito mladi. Ja nisam za to znao do pre dve godine. Eto, to je. E, kad sam to saznao pre dve godine, nisam verovao. Tako da sam crno grožđe počeo da jedem tek pre 10 dana i već vidiš... Gde nalazite sada, sad je duboka jesen, gde nalazite crno grožđe? Vidi, ako nema crno grožđa, ja ima boje, ja uzmem belo grožđe i onda sa malo farbe, jer vidi, važna je svest, važna je namera. Mi, naša svest stvara svet, prema tome ja mogu bilo šta da uzmem, mogu da uzmem evo ovo recimo i da pojedem, imaće isto ako ja u to verujem, to je uslov. Samo što niko ne veruje da je ovo grožđe, razumeš? Ali ako bi verovo, imalo bi potpuno, ali potpuno isti efekat kao da si zaista pojeo, recimo, kilo hamburga ili nešto tako.
To ljudi, naravno, ne, ovo sa što pričam, već ja o Velja tu izmišljam. Međutim, nije. Cela moja teorija je u stvari na bazi svesti koja proizvodi stvarnost matematičkom metodom. Ali nećemo sad to. Belo grožđe možete da jedete, ali samo pospite pa vino, crnim vino. Dobro, samo da je vino od grožđa. Dobro, šta su crne vesti? Nema crne vesti. Crna vest, možda najcrnija koju sam čuo, da noncebo više ne deluje. Pazi, to ranije, u doba kad je cvetao šamanizam, pre nego što je jonosfera stigla na 20-30 herca, razumeš, kad je bila 7,83 herca, sve je funkcionisalo normalno, i mogo si da koristiš sve šamanske tehnike sa potpuno predvidljivim ishodom. To, međutim, više nije slučaj. I sada mi lagano, mic po mic, prelazimo u period kada noncebo, znači imate placebo, to su kao lažni lekovi, međutim, veruje se u lažne lekovi i oni imaju fantastično dejstvo, korelacija je 60-70%, deluje malo manje nego prava hemija ili farmacija. I imate i noncebo. Noncebo, to je dakle ništa ne uzimate, apsolutno nikakve lekove, ali na osnovu osjećanja isceljivosti vi se podmlađujete, ozdravljujete, energizirate, postajete bolji. Znaš šta znači postati bolji? Postati bolji, to znači postati maksimalno uklopljen u kosmičku harmoniju. Ako si ti kao pojedinac maksimalno deo celine, tog trenutka svi zakoni koji deluju u celini zapravo postaju zakoni kojom tvoja volja može da menja sve. Ko to shvati, on odmah može da ide u bele kabaliste, u takozvanu algebru duše. A ko to ne shvati, neka sluša emisiju ponovo, šta da mu kažem. Dobro, šta je od juče do danas, koja vas je informacija iz ovog zemaljskog sveta, koja vam je zaokupila pažnju, ili koja vam je vest od juče? Pa vidi, ono što stvarno nisam znao, to je da je Joe Biden ruski agent. To mi je bilo ovako dosta jedna nova. Pretpostavljam da i drugi ljudi to ne znaju, pa evo da ponovim. A ono što sam ja doživeo noćas, to je možda interesantnije, a to je da sam, uzdižući se iznad zlatnog jaja, ja recimo kako kad zaspim, šta zamišljam oko sebe, kako se branim. Tako što zamislim zlatno jaje i to zlatno jaje odbija sve talase koji nisu kristalizovani u odnosu na moje biće. Pošto mi smo hologram DNK i u odnosu na taj osnovni hologram koji se može učitati elektromagnetskim poljem oko DNK i proširiti svetlosnim putem rezonantno na celokupno naše telo i malo izvan, tako da zauzme jauru. I tog trenutka ja sam potpuno zaštićen od Srba. Glavno je štititi se od Srba. Ovo drugo manje više, ovo su sve amateri. Jedino Srbi. Ja prozivam gurue iz Indije da dođu, da ono kako tamo žive i kako su tamo poštovani i kako su tamo u specijalnim psihičkim stanjima, to isto sve sprovedu ako mogu ovde u Beogradu. E pa vidjet će oni šta je stvarno teško. Jer lako je tamo. Čoveče, svi te poštovani kao guru, ja ti dovoljno da čuje. Boga, Boga. Edi ti na Terazije pa sedi pa da te vidi. Kad počnu svi da te zezaju, njih, kogod prođe, on će ili da te pljune ili da te šutne nogom i da ti baci neku lažnu paru, mislim, ili da ti da otrovanu hranu. Hajde da te vidim ja, guru Vivekananda, kako ćeš proći tamo ispred hotela Moskva, ko česme. Jel idete u Moskvu? Ja sam stalno u Moskvu.
Kako Ja ne izlazim, tako lepo, ma ne u hotelu, nego to je nebeska Moskva, nije to. Te, ti misliš ono grad, ma šta ću ja se guram ne, ne, po metrovu. Ja se po metrovu ne guram, nego znam ja da je Moskva. Ono lepo, Brava. Bio kao idete u Moskvu na sastanak. Zašto je, kako je to mesto? Zrači nešto. Ma znaš šta, to je mesto koje niko ne sme da bombarduje. On, to je od 1906. godine, počeli 1904. da grade, 1906. sagrađeno. Niko to ne dira apsolutno. Taj hotel niko ne sme da pipi. Eto. Je, pa zato je tamo je najsigurnije. Znaš. Zato idem. Ne daj Bože da sednem u srpsku kafanu, tu možda šta se desi. A, u Moskvi. Ti si potpuno siguran, čak i Ukrajinci u velikom luku to zaobilaze, nema tu šta, to je sve provereno. Imaš preko puta Hotel Balkan, tu ne bi ušao ni za šta na svetu. Nego, pa kako što, bre, čoveče, kako što? Jasno, za Balkan. Tu su drugačija zračenja, pa nije isto zračenje, čoveče. Kakvi su zakoni u odnosu na Srbiju ili Rusiju? A pazi, u odnosu na Moskvu, gde je zakon konstrukcije, više svesti, osvajanja čitavog sveta, uređenje, ekonomija, šta je ekonomija? Grčko značenje reči ekonomija jeste preslikavanje, to je poredak, znači preslikavanje nebeskog poretka na zemlju. Dakle, u hotelu Moskva vlada apsolutna ekonomija. I ko je vlasnik? Pa Dragić. A, je li to vojno lice? Naravno, on je proizvodio najbolje šlemove, najbolju vojnu opremu. On je sada vlasnik hotela Moskva, a to je postao zato da bi mogao da kanališe više stepene astrala na nivo ovaj, kafane. I to je uspeo da uradi. Prema tome, svako može tamo lepo da ode i da se osjeća apsolutno no slobodnim, sigurnim i zaštićen. Ja se ovo ne šalim, ja ovo ozbiljno govorim, uopšte nema veze sa marketingom. A šta fali srpskoj kafani? Kad uđeš, vidiš dva leša u bronzi koji tamo sede. To su Zoran Radmilović i onaj nesretni Buca, kako se zove, onaj drugi glumac što je umro pre Radmilović. Oni tu sede kao bronaž, da je napravljen sto gde oni kao dve bronzane figure tu sede, pa mislim, čovek. šta će tu normalan čovek? Znaš, prvo ih likvidiraš, a onda posle toga ovaj, im napraviš figure, tako da blokiraju potpuno atmosfer. Tu više a voleli ste Zorana Radmilović? Da, to je bio sjajan Nemac. Nemac. On je Nemac, to znaš. Da nemačko poreklo. A Nemci vole Srbe jer ih to podsjeća na lužičke Srbe. Odakle potiču Nemci? Pa to je sad sve u nekoj dubljoj vezi. Dragi prijatelju, međutim, ja hoću nešto drugo ovaj, tebi da kažem, a to je da je najhitnije ovde potrebno. E sad, moram da oćutim jedan minut. Eto. Ne ono što si čuo, nisi čuo ništa, nego ono što sam poslao kao emisiju. E, vidiš sad ovako. Šta sam ja demonstrirao? Ja sam demonstrirao u stvari na koji način belomagijski veliki anonimusi, znači ljudi koji tako najnormalnije se ponašaju, šetaju gradom, izgledaju normalno, oblače se koja u džemper, nose šal i vladaju ovim terenom. Ja sam sada sproveo određenu vrstu magije, posle čega će biti nemiri i pokušaj vojnog puča ovde. Eto tako, neću dalje ništa, neću dalje. Dalje možda čitamo pesmu Naši dani od Vladislava Petkovića Disa iz 1910. Pesmu koja apsolutno zakucala jednom za uvek situaciju. Večna. Večna pesma. Večna pesma, rode moj. E, profesor. Hoćemo li mi da pravimo institut za nauku o vremenu? Ajde ozbiljno nešto. A to je sledeće.
Institut o nauku o vremenu, ja, evo šta ja spremam. Ja sada spremam celu svoju teoriju u segmentima za, za internet, gde će biti objašnjeno. Znači, i ontologija, i matematika vremena, i fizika sa eksperimentima, svi predlozi. To neće da traje ne znam koliko, jedno između 40 i 50 minuta, ne više, ali bit će sve objašnjeno. I to u tri dela. Ontologija, geometrija, aritmetika i fizika. I ja ću da to pustim na internet sa idejom da veliki broj ljudi ima po malu donaciju i na taj način da skupimo novac da bismo ovu civilizaciju na nivou fizike naglo promenili tako što ćemo napraviti vremeplov, sintezu materije iz svetlosti, zatim direktni bežični prenos informacija i, ako hoćete, napravit ćemo ono što je najvažnije od svega, a to je replikat duše, znači repliku duše. Ja ako znam zakonitost elektromagnetskog polja, ja ako znam kako je formiran molekul ili molekuli DNK, znači ceo taj niz, ja nemam nikakav problem da na isti način na koji to radi priroda, ne Bog, Bog je stvorio samo svest, sve drugo sledi. Samo kontinuitet. Onda je on proizveo kontinuum vreme i ovo drugo je sve matematika. Nema tu ništa. Bog, kao Bog sad stalno sve kontroliše. Ne, Bog je čisto postojanje. Ali je to postojanje toliko apstraktno da je sve moguće. Znaš, jer iz beskonačnosti možeš bilo šta. I u tom smislu ta svemogućnost koja sad postaje predmet nauke, kad se, mislim, objavi moja teorija, a to ću sad evo da radim, nemam neka naročita druga posla pa se time bavim i sad mislim, Božić, pa da, januar, ajde, dobro, nek bude i Uskrs, pa, do ovog katoličkog i to spojite ta dva Božića, vidi jedva, pazi ovako, jedva čekam kad će Božić da mi mama kupi nožić, da prekoljem sam u sebe, da me više niko ne, sami znate. Dobro, malo vam je ritam otišao u Efe, ali dobro, popravit ću. Jedva čekam kad će Boži, da mi mama kupi noži, da prekoljem sam u sebe, da me više niko ne. Eto. Je! Dobro je, profesore. Jesmo završili za danas? I vidi, to će biti civilizacija novog tipa, eto na to se čeka, to imam dogovor u stvari sa uzbekistanskom ovom svetskom vladom, da ja to uradim, jer to je moj deo misije. Ja sam mislio da umrem pre toga, međutim, kaže, ajde uradi to, pa onda idi, rekao. Nemoj, okay, onda nemojte da uskrsaju. Slušaj, vreme, znaš kako? Pošto je ovo teorija vremena, onda ona ima vremena koliko hoćeš. Prema tome, do kad bude gotova, do tad će se objaviti. Paži, profesor. Hvala puno za danas. Ćao, dobri moji.